Željko, reci nam iskreno, da li si se bare malo obradovao kad si čuo da se razvode Sonja i Lukas? Ovo je najteže pitanje. Ne pišem ja pitanje. Naravno, nekad. Ja povedi, ovo je najteže. Ja sam rekao da su najteža pitanja standarderska. Čekaj, ali moram iskreno, šta? Iskreno, mislim što bolje. Mislim što iskrenije, to bolje. Slušajte ovako, ja sam se vraćao nešto sa odmora i navalili svi neki novinari. Ljudi, zašto vi to mene pitate? Prvo, nemam pojma. Ali to je neka njihova percepcija. Oni kao misle, aj kao sad, ja ću nešto da likujem. Nisam likovo, zaista nisam. Najiskrenije. Jedino mi je bilo to neko vreme drago što je Sofija počela mi se javlja. E, kako su se pomirili? Opet se ne javlja. Kakav je odgovor? Što ćutiš? Tako da ne smijem ja da likujem tu mnogo. Nemam decu još uvek, tako da ne smijem da se mešam. Ne, da, da. Donja, ovo je ozbilja priča. Dobro, hvala te na iskrenom odgovoru. Koliko sam bio iskren, da? Pa ne, djelo je da si bio iskren. Jeste. Evo ti puls. Sale. Iskrena.